Naime, 18. januara u okviru manifestacije Božić nosi oce kod hrama, koja se održava već nekoliko godina za redom, to je manifestacija koja je pod pokroviteljstvom Ministarstva pravde, grada Beograda, hrama Svetog Save, uz blagoslov Patrijarha, i ta manifestacija traje nekih mesec dana, pa 18. januara smo mi nastupili tada na celovečernjem koncertu i doneli smo u stvari repertoar koji sadrža umetničke obrade narodnih pesama, ali i narodne pesme, i to upravo našeg kraja. Obzirom da je interesovanje njihove publike bilo jako veliko za naš folklor, jer naše područje je najmanje etnomuzikološki istraženo, pa je to sve njima bilo zanimljivo, dobili smo ubrzo i poziv da nastupimo i da napravimo još jedan celovečernji koncert pri hramu Svetog Save, naime ovog puta u parohijskom domu. Repertoar je bio obogaćen u odnosu na onaj koji smo izveli u januaru, kako se ne bismo ponavljali, i nastupili su pored hora Doma kulture solisti Jana Stojanović, Maja Veljković, Irena Petrović i Aleksandar Pejčić, kako bismo autentične primere folklora pirotskog kraja, odnosno bogate muzičke riznice, predstavili. Sa nama je pošao i frulaš, i to jako mladi, jako dobar frulaš, Dušan Antić, koji se bavi negovanjem takođe nematerijalnog kulturnog nasleđa, odnosno beleži prosto i svira te tradicionalne igre našeg kraja, i uz pratnju Uroša Lilića, koji je svirao tupan. Eto, pretpostavljam da je svima koji su tamo bili i mogli da proprate vaš koncert bilo zabavno i da su uživali. Recite mi vaše utiske, kako ste se vi proveli, jeste li zadovoljni došli? Ja sam jako zadovoljna, obzirom da su se horisti uhvatili u koštac sa zaista zahtevnim repertoarom. Naime, nije lako u istom trenutku doneti i horsku muziku, ali i ona koja se peva grleno. Zato što su to dve potpuno različite tehnike pevanja i vi negde morate da budete dovoljno skoncentrisani, da ne kažem istrenirani, da u trenutku promenite i tu boju glasa i fon horski i da se prosto na tome u trenutku dobije takav zvuk i da se na tome radi. Tako da to je zaista zahtevno bilo uraditi i oni su uspeli u tome, ja sam jako zadovoljna, a posebno priznanje dobili smo po završetku koncerta. Naime, horistima se obratio operski pevač i profesor solo pevanja Bojan Bulatović, rečima da je uživao, da je nekoliko puta prosto uhvatio sebe da se vrati u neka stara i prošla vremena. Upravo pohvalio tu tehniku pevanja, da horisti imaju prosto tu sposobnost da promene različite tehnike pevanja u toku jednog koncerta. A nakon njega obratila nam se i dirigent hrama hora Svetog Save, Katarina Stanković, koja je takođe pohvalila nastup hora, izbor repertoara, naglasila da on zaista jedinstven, zato što nemaju baš svi melodije pirotskog kraja, i pogotovo što su one stavljene i u horski aranžman, i dala nam je ujedno i smernice na čemu još treba raditi da bismo bili još bolji i samim tim još uspešniji.